Ja sam stopirala, ti si stao. Situacija je jasna. Dokle ideš? To ade, Bojane. Aj, vozi. Ja sam Lola. Vodim te na Kajic. Ka Banja. Ovo ti je moja druga kuća. A ko ste vi? Mogu ti reći da ti ne bude šok. Najbolje je da mu ne govorimo da si mu sin. Ja ne znam kako će on to da prihvati. To mi je samo biološki otac. Ti misliš ja ne znam da si ti bio kriminalac? Sam pljačkao sve živo. Vreme je da se vraćaju dugovi. I prefin je tajo. Gledam ptice. Vidi. Evo sam impresionirana. A ja ni sa jednim momkom nisam sastavila duže od mjesec dana. Zaključat ću te! E, ja ću ti pobjeći. Ako si ti da mi naređuješ? Nisi možda čale neki, a? Hoćeš utokom da me priteraš? Da ga provjeriš kao muškarca. Jednom bit će dosta. Dava mi je 200 eura, ali ja nijesam šćela. Budalo jedna. Neću o tome, ja se dosadno. Ja dosadno. Čekaj, Lolo, pitanje je nesporazum. Sve je to moje, a ništa nije moje, ljubav. Uzmi ili ostavi, ja nemam šta više ti da. Imaš sina.